Dobar dan i dobrodošli u Tržni centar Ušće. Ja sam Slaviša Veselinović, a vi ponovo gledate emisiju Doživi prvenstvo. Evo, doživljamo prvenstvo već dve nedelje, dve i po nedelje i ulazimo u poslednju nedelju prvenstva u kome će se odlučiti ko će otići u finale i ko će postati svetski prvak. O svemu tome što nas čeka, a i o svemu onome što smo videli do sada, razgovaram sa jednim našim proslavljenim fudbalerom, proslavljenim reprezentativcem i potpredsednikom Fudbalskog saveza Srbije, Savom Miloševićem. Savo, dobar dan. Dobar dan. Pričat ćemo o ovim utakmicama koje slede, ovo Francuska, Belgija, Hrvatska, Engleska, nešto kasnije. Ajde sada da pričamo o onome što smo do sada videli na svetskom prvenstvu. Pre svega, koliko ste imali vremena da gledate utakmice svetskog prvenstva dok ste bili sa našom reprezentacijom u Rusiji? Pa imao sam vremena, neke sam gledao i uživo, koje smo stigli u Moskvi, pa posle toga kad sam otišao za Kaljiningrad, u našu bazu, gledali smo na TV praktično sve utakmice koje su igrane i imao sam priliku da praktično se upoznam sa svim ekipama koje su igrale na svetskom prvenstvu i jedan poseban doživljaj u svakom slučaju. Svetsko prvenstvo kao događaj je nešto zaista posebno, istakao sam to u par navrata. Rusi su se zaista potrudili da ovaj događaj bude spektakularan, na svakom koraku se to osjeća i onda sve to daje jednu posebnu draž samoj igri i samim tim i raste i pritisak i očekivanja i to je nešto što je jako specifično s obzirom na ta očekivanja i samih igrača, a i nacija koje oni predstavljaju, tako da je to jedno specifično i takmičenje i specifičan osjećaj i u takvom jednom ambijentu je zaista privilegija i čast pre svega biti deo od svega toga, onda i posebna mogućnost i šansa da se na jedan drugi način analizira fudbalska igra, s obzirom da to jeste zaista najviši nivo koji možemo videti danas. E sad kažete, Rusi su se posebno potrudili da svima bude lepo. Po onim izveštajima koji su slale moje kolege iz Kurira i iz drugih listova koji su bili tamo, imam utisak da je naša reprezentacija posebno toplo dočekana tamo. Da li ste vi stekli takav utisak? Pa ja sam to znao s obzirom da sam igrao u Rusiji poslednju godinu svoje karijere. Znao sam koliko su Rusi kao narod prijateljski nastrojeni ka Srbima i to sam isticao i pre svetskog prvenstva. Sad mi je drago što su hiljade naših ljudi koji su bili tamo u Rusiji i gledali naše utakmice uživo, bili svedoci upravo jedne takve priče, bukvalno svaki Rus je navio za Srbiju. I oni koji su bili na stadionu i oni koji su bili van stadiona, pored malih TV ekrana, mogli su se uveriti da je zaista to nešto, to srpsko čuveno, istorijsko, srpsko-rusko prijateljstvo je dobilo još jednu potvrdu da to nije samo puka priča, nego da to je jedna realna stvar i da je to zaista tako. E dobro. Kako to izgleda kad Sava Milošević i ljudi koji su dugo u fudbalu, koji su ceo život u fudbalu i koji su sada oko naše reprezentacije sednu i gledaju jednu utakmicu? Da li je to gledanje kao kad sednete sa društvom u kafić ili kod kuće i gledate utakmicu, ili je to neka stručna analiza, pa pazi kako je ovaj postavio formaciju 4-3-2-1, kako je postavio odbranu i tako dalje? Pa uvek je tako. Čak i kad sedim sa drugarima u kafiću, ja silom prilika moram da gledam fudbal sa profesionalne strane i ne mogu sebi da dozvolim luksus da ga gledam amaterski. Pa je isto tako i sa analizom. Bilo koju utakmicu, bilo gde da gledam, nastojim da vidim nešto novo, nastojim da prvo prepoznam šta je to što je filozofija te dve ekipe, šta je to što je strategija koja je neophodna da bi se ta filozofija sprovela u delo, šta je to što su finese koje su lični pečat trenera koji vode te ekipe, niz detalja. Trebalo bi mi malo više vremena da objasnim šta je to sve što je neophodno da biste na jedan kvalitetan i pravi način analizirali dve ekipe ili jednu utakmicu. A kad gledate neku utakmicu, sad sedite tamo u Kaliningradu, da li na isti način gledate utakmicu u kojoj igraju recimo Brazil i Švajcarska, koji su naši direktni protivnici, i recimo Portugal i Španija? Pa, imate i tu situaciju, da imate ekipe sa kojima treba da se sastanete, tako da je sigurno pažnja i fokus malo veći kada gledate ekipe sa kojima ćete se susresti u bližoj budućnosti, sigurno da
onda obraćate pažnju na veći broj detalja ukupno, a isto tako je jako bitno, vi ne možete analizirati fudbalsku utakmicu danas da nemate predznanje o ekipama koje analizirate, to je prosto nemoguće. Nijedan čovjek ne može da dođe na utakmicu, gleda 90 minuta i prepozna i vidi sve to što ta ekipa ima da pokaže. Morate da imate upravo ove stvari koje sam malo prepomenuo. Vi morate, ako gledate Brazil, da znate ko je njihov selektor, koja je njegova filozofija, koji je njegov sistem igre, da znate individualno te igrače, koje su njihove finese, koji su njihovi kvalitete. Kada sve to znate, imate to predznanje, onda možete dođete na utakmicu i da vidite u kojoj meri ta ekipa individualno i kolektivno može da odgovori zahtevima koje taj trener postavlja pred njih. Tako da to je jedan jako složen proces, ljudi ga, čini mi se, u Srbiji olako shvataju tu analizu igre, ona je jedan od glavnih segmenata danas uspeha, kvalitetna analiza, ne samo protivnika, nego i svoje igre. Pretpostavljam da se niste mešali, ne, pretpostavljam nego sigurnošću, znam da se niko od vas nije mešao Krstajiću i njegovom stručnom štabu, ali da li ste vi nekad radili tu analizu pred igračima i pokazivali nekome kako treba da igra na osnovu tih analiza o kojima ste sada pričali? Ja sam tu analizu radio na evropskom prvenstvu 2016. u Francuskoj, radio sam 13 utakmica direktno analizu za UEFA-u, deo sam tehničke službe, tako se zove UEFA, koja se bavi analizom fudbala na evropskom nivou. Također sam radio utakmice Lige Evrope i Lige šampiona, koje je također pod okriljem UEFA, i onda imate jedan almanah ili tehnički izveštaj, tako se zove knjiga koja izlazi svake godine, koju nas 10-11 koji se bavimo tom analizom izdajemo pod okriljem UEFA. Tako da, da, bio sam u situaciji da analiziram sve najbolje ekipe i reprezentativno i ove ekipe najbolje iz Evrope direktno. I dobro, kakav smo fudbal gledali do sada na svjetskom prvenstvu, po vašem mišljenju? Pa, gledali smo takmičarski fudbal, isključivo takmičarski fudbal, i to je nešto što je bilo za očekivati, veliko takmičenje, svjetsko prvenstvo, velika očekivanja, i svi treneri svih ekipa praktično su se trudili da sve ono što su kvaliteti tih ekipa stave u funkciju rezultata. Tako da je izvinjavam se, to je jedna stvar, a druga stvar, ono što smo već mi 2016. posle tog evropskog prvenstva u Francuskoj najavili, da vreme poseda, odnosno tog tika-taka takozvanog fudbala je prošlost, već tada smo rekli da ekipe koje se baziraju samo na poseda će u velikoj meri gubiti utakmice. Već sada imamo potvrdu toga da više nije bilo tih ekipa koje su insistirale isključivo na posedu, i da smo u eri fudbala koji se zove, koji se najbliže može objasniti kao, sve se svodi na to, na pozitivnu i negativnu tranziciju, dakle na polu kontre i na to kako ćete i koliko brzo ugroziti protivnika u što kraćem periodu, a isto tako osujetiti istog kada se vama to dešava. Ne mogu da imam za gosta potpredsjednika Fudbalskog saveza Srbije da ne pričamo o našoj reprezentaciji. Koliko ste zadovoljni onim što je učinjeno na svjetskom prvenstvu? Pa, mi smo kao cilj postavili prolaz iz grupe i taj rezultatski deo ne možemo da kažemo da smo ispunili, i samim tim nisam ni zadovoljan rezultatom. Međutim, ono što je ekipa prikazala igrački i posebno kada je u pitanju voljni moment, mislim da možemo da budemo zadovoljni delom. Neću se vraćati ni na to suđenje, ni na neke objektivne stvari koje su nas možda omele da prođemo dalje, ali ono što je sigurno, koliko god ljudi mogu da budu realni, jeste da je naša ekipa imala zaista jednu fenomenalnu volju i želju, da smo u određenim momentima određenih utakmica čak i izgledali dosta dobro na terenu, i da, naravno, moglo je i uvek može bolje. Zašto nije, postoji veliki broj detalja koje možemo da navodimo sada, ali time će se sigurno baviti i Fudbalski savez u naredne 3-4 nedelje. Šta sad sledi? Eto, to sam baš pitao. Šta sad sledi? Evo, do sledeće utakmice reprezentacije ostalo jako malo vremena. Ja mislim da već u septembru, početkom septembra počinje ta Liga nacija. Šta sad sve treba uraditi da bi reprezentacija spremna dočekala to takmičenje? Pa, ja ću kao potpredsjednik saveza, kao neko ko je bio direktor 4 godine pre toga, reći šta je to što bi
suštinski trebalo uraditi, i evo započeo sam priču malo pre, neophodno uraditi jednu detaljnu analizu svega urađenog. I ne, kad to kažem, ne mislim samo na ovaj period od kad je Mladen Krstajić selektor, nego kompletno jedan ciklus od prethodne dve godine kvalifikacija i samog ovog velikog takmičenja svetskog prvenstva, da bismo stekli jasnu sliku šta je to što je naša ekipa, u kojoj, na kom je ona nivou, šta je to što su nedostaci, pa onda u skladu s tim eventualno donositi određene zaključke, pa onda i određene rešenja. Ko to rešenja. Treba da uredi konkretno? Pa, u prošlom periodu, prethodnom periodu, uvek je to bio jedan zajednički rad, pre svega sportskog direktora Saveza i stručnog odbora. Međutim, mi u ovom momentu imamo problem funkcionalni problem u Savezu, što stručni odbor, praktično ne znam ni da li ga imamo u ovom momentu, da ne vraćam se na ovu priču oko direktora, nažalost, direktor bivši Saveza Goran Boljnjevčević je preminuo, imamo prosto problem da administrativno, da oni koji bi trebali da sada urade tu analizu i predlože određene rešenja nisu mogućnosti, tako da ćemo morati nešto da izimprovizujemo, bar u ove naredne 2-3 nedelje, da bismo došli do nekih rešenja i da bismo što spremniji došli u taj septembar. Jedno od glavnih rešenja koje, verovatno pored te analize o kojoj ste pričali, je i pitanje selektora, da li on ostaje ili ne. Kažete, još uvek se ne zna ko će o tome odlučivati. Da, vi o tome odlučujete. Da li bi Krstajić ostao selektor? Ukoliko bi se uradila jedna detaljna analiza, na osnovu nje bismo došli do toga koji profil trenera želimo u naredne 2 ili 4 godine. Ekipa koju imamo sada i ona koja dolazi, dakle svi ovi klinci koji su imali fenomenalne rezultate u prethodnom periodu, zahteva jedan moderan pristup fudbalu. I ukoliko bi se ja odlučivao za neko rešenje, sigurno da bi se odlučio za mlađeg trenera sa velikom energijom, uz možda određene nedostatke, ali svaki trener će imati nedostatke. I ja bi sigurno išao sa Mladenom Krstajićem, možda bi gledao da eventualno njegov stručni štab pojačamo još, ali to je nešto što je priča koja bi po meni imala smisla. Ukoliko se opredelimo za to da u narednom periodu mu probamo, u naredne 2 ili 4 godine izguramo ovu ekipu koja je imala mnogo uspeha u mlađim kategorijama. Kada smo već kod priče o selektoru, hajde da pogledamo priču o tome koliko zarađuju selektori na ovom svetskom prvenstvu. Od 32 stručnjaka koji će predvoditi timove u Rusiji, najplaćeniji je Joakim Lev. Ovaj 58-godišnjak uživa u svojih 3,85 miliona evra od Fudbalskog saveza Nemačke. Selektor Brazila Tite na drugom je mestu liste sa godišnjom zaradom od 3,5 miliona evra, koliko ima i Didier Deschamps. Na četvrtoj poziciji je Julen Lopetegi, koji kao predvodnik Crvene furije za 12 meseci inkasira okruglo 3 miliona evra, dok se iznenađujuće visoko kotira selektor Rusije Stanislav Čečesov. Domaćin je i trenera nagradio sa 2 miliona 600 hiljada evra. Odlično stoje selektori Engleske, Portugal, Argentine, Irana, Urugvaja i Egipta, a od zemalja sa ovih prostora treba izdvojiti Hrvatsku, čiji selektor Zlatko Dalić prima 550 hiljada evra. Mladen Krstajić, koji će uprkos tome što vodi poprilično respektabilnu reprezentaciju, verovali ili ne, biti jedan od najslabije plaćenih trenera na predstojećem svetskom prvenstvu. Prema informacijama objavljenim početkom godine, Krstajićeva godišnja plata iznosi 300 hiljada evra, po čemu je pri samom dnu liste kolega selektora. Selektor Poljske, takođe izuzetno dobre selekcije sa nekoliko velikih zvezda, godišnje dobija 30 hiljada evropskih novčanica manje od Krstajića, pa i ispod njega samo Aliou Cissé, selektor Senegala, čija plata iznosi okruglo 200 hiljada evra. Negde u rangu sa našim trenerom je Nabil Maloul iz Tunisa, dok već selektor Paname, Hernan Dario Gomez, prima 400 hiljada evra. Predstavljamo Samsung QLED TV za 2018. TV koji se prilagođava ambijentu kada je isključen. See nothing else. Gledajte samo ono što volite. Živi prvenstvo, gost emisije Savo Milošević. Savo, koja vas je reprezentacija na ovom prvenstvu najprijatnije iznenadila? Pa za mene najveće iznenađenje je Japan. S obzirom na to da nisam imao prilike da ih gledam u prethodne 3-4 godine, ni jednom. Prosto mi je bio zapanjujući nivo igre na kom su oni bili. Znamo već da je Japan poslednjih 20 godina ulaže mnogo u fudbal, da je tamo bilo mnogo stranih trenera i igrača i da je taj kvalitet sigurno podignut. Međutim, nisam očekivao da
samo isključivo japanski igrači mogu da igraju na ovom nivou i zaista sve čestitke. Mislim da su oni pomalo naivno izgubili tu utakmicu protiv Belgije i da su imali malo tog lukavstva evropskog, sigurno da bi još uvek bili na svetskom prvenstvu, ali bez obzira na sve to, nivo igre koji su prikazali je zaista na jednom zavidnom nivou i oni su pravo osveženje kada je u pitanju ovo svetsko prvenstvo. Evo, na samom smo kraju ove priče sa vama. Recite mi, preostale su dve utakmice polufinala, utakmice za treće mesto i finala. Ajde prokomentarišemo prvo ove utakmice polufinala. Sutra igraju Francuska i Belgija. Kakav meč očekujete? Pa možda je to u ovom momentu i finale pre finala, rekao bih. Belgija je, posle svih ovih utakmica koje smo gledali, sigurno nekako... Nismo, ja sam govorio da će biti jedan od tajnih favorita i pre svetskog prvenstva, ali nisam, moram priznam, nisam ni ja verovao do kraja da će biti glavni favorit. Međutim, sada u ovom momentu moram da kažem da nivo igre koji oni imaju, kvalitet individualni i kolektivni koji posjeduju, da je njih nameće kao glavnog favorita za osvajanje. Sa druge strane, Francuzi su ekipa ili država koja ima možda najviše kvalitetnih igrača i po poziciji imaju 2-3 kvalitetna rešenja, samim tim to je jedna velika prednost kada su u pitanju velika takmičenja, s obzirom da mogu da drže nivo igre dosta visoko tokom svih utakmica. Već ulazimo u završnicu, ekipe su pomalo umorne i taj fizički aspekt može da bude jako, jako značajni, u stvari od presudnog značaja. Tako da imamo dve ekipe koje svaka sa svojim kvalitetima, kolektivno, individualno, su kadre da budu prvaci sveta. Nažalost, jedna će morati da otpadne. Ako moram nekom da dam blagu prednost, onda će to biti Belgija, ali više zbog toga što mi se dopada način na koji Belgija igra, ne zbog toga što mislim da su jači od Francuske. A ako individualni kvalitet stavimo i uporedimo neke ključne igrače, recimo, ajde, Mbappe s jedne strane, s druge Lukaku, ko je tu u prednosti? Pa svaki od njih ima svoje, oni su pre svega različiti tip igrača, ali ako pričamo individualno, onda bi opet morao da dam prednost Belgijancima, s obzirom da oni imaju mnogo više igrača koji individualno mogu da reše utakmicu. Mislim da malo nepravedno stavljamo svi po strani, ili bar ja koliko vidim, Azara koji je po mene ključni glavni igrač Belgije i čovek koji mnogo toga radi na terenu, koji je u stanju da svaku ekipu dobije sam individualno, bez ikoga. Tako da, pored njih dvojice, to ima još 4-5 igrača koji mogu da reše utakmicu. Mislim da Francuska nema toliki potencijal individualno, ali su kolektivno mnogo jaki i fizički spremni da mogu da odgovore svemu tome što Belgija ima. Druga utakmica, preko sutra, Hrvati igraju protiv Engleza. Već su ih jednom iznenadili Hrvati, ako se sećate, u Londonu su igrali, pobedili su ih, nije im utakmica ništa značila, Engleze su izbacili sa evropskog prvenstva tada. Pa, da, ali rekao bi, može istorija da se ponovi, međutim, svedoci smo da, kada u pitanju ovaj engleski tim na ovom svetskom prvenstvu, da se istorija ne ponavlja, jer istorija u posljednjih 20-25 godina nam govori da su Englezi, da im je stalno nešto falilo. I zbog toga nisu imali velike rezultate i nisu rezultatski bili uspešni ni na evropskim ni na svetskim takmičenjima. Međutim, ova ekipa, a eto to mogu opet onako malo direktnije da objasnim, naime selektor engleske Gareth Southgate, moj saigrač iz Aston Villa, a i zajedno smo u tehničkoj službi u UEFA i znam njegovo razmišljanje i znam da je u velikoj meri on čovek koji je dosta stvari prihvatio iz Evrope. I svedoci smo da Engleska, ovaj tim Engleske ne igra isključivo engleskim stilom, nego da tu ima dosta discipline taktičke, dosta trke, dosta obaveza u igri i da ova ekipa Engleske u velikoj meri, također kao i većina druge reprezentacije, igra takmičarski fudbal. Zato gledamo Englesku u polufinalu. Ovaj susret protiv Hrvatske će biti jako zanimljiv s obzirom da ekipe sa ovih prostora, kad kažem sa ovih prostora, mislim i na Hrvatsku i na Srbiju pre svega, istorijski smo imali i klubovi i reprezentacije dosta uspeha kada igramo protiv ostavskih ekipa. I to je nešto što može da bude jedan plus za Hrvatsku. Sa druge strane, Engleska ne igra baš tipičan ostavski fudbal, tako da morat će da budu tu jako oprezni Hrvati. Zaista ne znam kome u ovom momentu da dam prednost, mislim da je to 50-50, 50-50.
i da će možda rešiti neki individualni bljesak jednog igrača, ili ćemo opet biti primorani da gledamo neke produžetke i penale. Tome sam najbliži. Savo, hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gost naše emisije. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz nas. Sad ćemo videti šta iz Moskve javlja moj kolega Dejan Ignjatović, a posle toga imamo nove zanimljive gošće. Nije dugo trebalo navijačima Rusije da prebole poraz u četvrtfinalu svetskog prvenstva od Hrvatske posle penal serije. Dan nakon utakmice u Sočiju, više desetina hiljada ruskih navijača na Vrapčem brdu u Moskvi dočekalo je fudbalere Rusije kao heroje. Heroji našeg srca, tim našeg ponosa i slični naslovi izdvajaju se u današnjoj ruskoj štampi. Ide se i korak dalje. Čuveni stručnjak Gazaev kaže da je svetsko prvenstvo u Kataru odlična prilika da Rusija napravi korak više i bude u najužoj kombinaciji za osvajanje medalje. Da li ovaj tim ima baš toliku perspektivu, ostaje da se vidi, pre svega od toga da li će selektor Stanislav Čerčesov produžiti ugovor koji mu ističe ovog leta. No da se mi vratimo ekipama koje su ostale u trci za pehar FIFA svetski kup. Već sutra na programu je prvo polufinale. Igraju Francuska i Belgija u Sankt Peterburgu. Veće šanse daju se Francuzima, ali je Belgija pokazala da može do samog kraja. Dan posle tog polufinala u Moskvi se igra drugo polufinale, sastaju se Engleska i Hrvatska. Kako trenutno stoje stvari, 99% i neutralnih i onih koji navijaju za ove dve ekipe smatraju da je Engleska apsolutni favorit u toj utakmici, ne samo što ima bolji tim, već i zato što je Hrvatska iscrpljena posle dva produžetka i što se na meču protiv Rusije videlo da je nekolicina igrača povređena. No, ostaje nam da vidimo šta će biti na Lužniku u preksutra uveče. Mi vas vodimo sada u Muzej fudbala, gde ćete videti repliku trofeja Jules Rimet koja se dodeljivala do 1970. godine pobednicima svetskog kupa. Za Kurir iz Moskve, Dejan Ignjatović. Da vidimo sada i tu zanimljivu priču koju je Dejan najavio o trofejima i muzejima u Rusiji u kojima su ti trofeji izloženi. E, sada više definitivno nisam na svom terenu. Dok se pričalo samo o fudbalu, dotle sam mogao da pričam sam. Zato sam sada poveo i doveo ovde svoje pojačanje. Neko ko mnogo više zna o temi o kojoj ćemo pričati od mene, to je moja koleginica Luna Lu. Zdravo, Luna. Dobar dan, dobrodošli u jedan specijalni, delikatesni deo ovog popodneva. Vidite kako ona to lepo najavi, ja to tako nikad ne bi umeo. Znači, naša gošća zajednička danas je Helena Bogdanović, glumica, i sad pripremajući se za ovu emisiju moram da kažem da mi je Luna tu pomogla i sad mi je sve živo napisala o tebi, međutim jedan podatak mi je bio onako, morao sam da ga proverim pre ove emisije, kaže interesovanje su joj to, i pasioniramo prati fudbal. To je istina. Istina je. Kako to ti pratiš fudbal? Kako to izgleda kada sedneš ispred televizora i gledaš utakmicu? Pa ovako, ja sam čerka svog oca, ljubitelja sporta, koji se, osim što ga voli, sportom i bavio aktivno, hokejom, fudbalom i vaterpolom, tako da, pošto ima samo mene, nije bila šansa da ja ne postanem ljubitelj sporta, a naročito fudbala. Posebno ga pratim kad su svetska prvenstva, evropska prvenstva, volim Ligu šampiona, volim ta veća dešavanja. I prvo, neko moje sećanje vezano za svetsko prvenstvo je bila 82. u Španiji, ja sam bila jako mala tada, ali se sećam tima na čelu sa Paolom Rosijem, koji je bio najbolji igrač i najbolji strelac, i od tad sam redovni gledalac, a volim je da se kladim, volim da prognoziram, uživam u tome. E pa dobro, pošto sad pričamo s jednim ozbiljnim
pratiocem fudbalskih dešavanja, ajde da ja postavim jedno ozbiljno pitanje, kao kad su mi treneri i fudbaleri gosti. Dobro, kako komentarišete, molim vas, do sadašnji deo prvenstva? Pa kao i uvek, Mondijal u stvari ispunjava svoju ulogu da iznenadi. Dakle, najčešće se dogodi da veliki favoriti nisu favoriti i da odu, što bi rekle naše komšića, malo ranije, da neki veliki igrači, neke velike zvezde od kojih očekujemo puno toga ili ispadnu sa ekipama ranije ili se ne pokažu, a neki ili potpuni outsider ili neki mnogo mladi početnici bljesnu, postaju zvezde, postanu najbolji strelac ili najbolji igrač. Mislim da se to dogodilo i sada u Rusiji, da prvo, u stvari jedan, pošto sam pomenula Italiju malo pre, posle, evo, sada si mi rekao, pre emisije, 60 godina nemamo Italijane na svetskom prvenstvu, takođe brzo su ispale i Nemačka i Argentina, Messi i Ronaldo u istom danu, kasnije meni isto uvek drag Urugvaj, koga smo još sad, Španija takođe izgubila od Rusije, tako da u stvari imamo jako zanimljivo polufinale od ekipa za koje mnogi ne bi očekivali da će se plasirati tako daleko, a tome i čar. A li ti se neka reprezentacija posebno svidela na ovom svetskom prvenstvu? Da, posebno. Sad se vraćam, posle dugo godina ću kao navijač da ispratim polufinale kao navijač engleske reprezentacije. Dakle, posle dugo, dugo godina mi se dopao fudbal koji su prikazali. Belgija, naravno, koja je, verujem, za sve iznenađenje ovog prvenstva. Zaista od njih nisam očekivala. Volim Urugvaj, nažalost, ispali su u utakmici, jesu bili hendikepirani zbog Cavanija koji nije igrao, ali Francuzi su sjajni. Ti čuješ ovo? Ja kad sam ti rekla da ću ti dovesti eksperta za fudbal, nisi mi verovao, evo sada izvolim. E sad. Trivija, u subotu smo prijateljice, ja htjela da gledamo fudbal negde napolju, dakle, u nekom kafiću ili restoranu, pa je kao verovatno bila bizarna situacija gde žene zovu restorane i pitaju li imate televizor, da li kao gledate prvenstvo, pa kao ne, a kao onda na kraju moramo kod kuće. E, dobro. Ajde sad da povežemo ono čime se ti primarno baviš, mislim između fudbalskih utakmica, ono, više ne znam posle ovoga što si rekla šta je primarno, šta je sekundarno. Gluma i fudbal, odnosno glumatanje i fudbal. Pošto si pratila ovako utakmice svetskog prvenstva, kako komentarišaš ovo glumatanje na terenu? Ti si htela nešto da dodaš? Da, pa samo ima oni koji glumataju, a ima i oni koji su vrhunsko odglumili ovo svetsko prvenstvo. Pa u stvari glumatanje onda nije dobro ako se glumata kao i kod nas u pozorištu, znači da nisi dobro uradio svoj posao. Dakle, sve one koje optužujemo da glumataju su zapravo u problemu. Opasni su oni koji zaista glume. A ko dobro glume? Recimo, ja mislim da sada u stvari nema više glumatanja, čak mislim da nema ni glume, sad ide ona istinska nepatvorana emocija, što idemo više ka kraju prvenstva od Urugvajaca koji jedan je plakao poslednjih 10 minuta, što nam sad ovaj divni reditelj koji radi ili reditelji koji rade prenose, jako puno krupnih planova koriste i onda se vidi ta prosto emocija, vidi se bes, vidi se želja, vidi se naravno taj isto meni zanimljiv odnos igrača koji izvodi penal i golmana, taj neki ono njihov body language. Tako da mislim da u stvari sad javama, svi su se sad opustili i mi pustili su emociju i ako su recimo, ajde sad da krenemo malo u pozorište, pa ako je prvi deo prvenstva malo bio više ono Strindbergovski, sve nešto svedeno u sebi, sad su se pustili i sad bi svi mogli da igraju jednog Šekspira recimo ili grčku tragediju. Suarez recimo, njega bi kastovala sigurno za Titan Dronika, bio bi odličan za neko od uloga. Dobro, Suarez je glumac, a onaj koji glumata je definitivno Neymar. Ajde da vidimo kako se Meksikanci šale sa Neymarom i šta rade zbog njegovog glumatanja. E, ali nije to samo tako u Meksiku, svuda u svetu se već sprdaju sa Neymarom. Pogledajte šta rade deca na treningu u trenutku kada na sred treninga trener vikne Neymar. Neymar! Ah!
hit na društvenim mrežama Nema dalje, a takođe je popularan jako i onaj mem da je svetsko prvenstvo veoma slično Igri prestola. Ne znam da li si videla, Lena, to, da je puno preokreta, da ima vrhunsku glumu i da su najbolji poginuli na kraju, baš kao i u seriji. E, jedan naš kolega, Raša Andrić, reditelj Čuvenih munja, ima jednu teoriju koju možemo sad ti kao glumica da možda malo razradimo, a to je da je najbliže grčkoj tragediji suštinski fudbalska utakmica, zato što publika doživljava sve vrlo intenzivno i prolazi kroz razne osjećanja i ukoliko tim pobedi, doživljava i katarzu. Dakle, mnogi misle da je grčko pozorište nešto što je najbliže našem teatru, međutim, nije istina. Suštinski dešava se u stadionima, jako puno, preko hiljade i hiljade ljudi gledaju i prosto sa tom katarzom potvrđuju tu neku tezu. Jel se slažeš? Slažem se s tim da ne možemo uvek sve u zavisnosti od toga gde ste, da li ste prisutni na stadionu ili gledate preko malih ekrana, zavisi, neki deo situacije recimo vidimo sve kako se dogodila, a neki ne, recimo neki konflikt na terenu, neki deo nekakve akcije i to kako, odnosno neka interakcija između fudbalera samih se nekad vidi, nekad ne. Recimo bio onaj slučaj kada je Zidane 2006. sad već prošlo 12 godina, on je njegov sukob sa Markom Materazzijem. I to je zaista jedna scena, baš bi mogla da bude u Igri prestola. I mi sad ne znamo, mi smo samo videli kraj te akcije, dakle, videli smo mizansen, a šta je prethodilo, šta je bila radnja, protiv radnje, mi smo samo videli taj sukob. Tako da, i ostalo je večno ta dilema, misterija, šta se dogodilo zapravo između njih dvojice. E tako mislim da su utakmice, upravo ovo što kaže Raša, naš dragi kolega i ljubitelj fudbala, u stvari jeste ta dramatičnost. I što se i više ide ka kraju prvenstva, mislim da će biti još puno takvih, samo nadam se ne ovako grubih situacija kao ta sa Zidanom. Mislim, svi volimo Zidana i mislim da mu to nije trebalo. Eto. E, ova sezona pozorišna u tvom životu obeležit će svakako Florentinski šešir, jedan fantastičan musical, hit predstava, vrlo nagrađivana. E sad, kao i za igrače na terenu i za vas glumce, vodvilje je vrlo komplikovan žanr pozorišne, vam je potrebno jako puno kondicije, što fizičke, fiskulturne, a što glumačke. Pa nam reci nešto malo o vodvilju kao... Jeste, nas zapravo u Florentinskom šeširu ima 22, dakle, učesnika, glumaca na sceni i dvojica muzičara, dakle, to je kao dva tima fudbalska. Traži se velika spretnost, zapravo virtuoznost i u pokretu, i u glasu, i u emociji, u komičnim sredstvima, ali ono što bi, ako bismo sublimirali sve to u jednu reč, to je brzina. I možda druga reč, tačnost. I kada smo imali premijeru, naši gosti su bili u publici Branka Petrić i Vlasta Velisavljević. Ako neko ispekao zanatna i ako je neko kod nas ima zlatnu medalju u tom žanru, to su njih dvoje, naravno, iz Bube uhu, i onda su nam rekli, sve ovako, nastavite samo brzinu i tačnost, nemojte da kvarite. Dakle, mora da se čuva brzina. Naravno, nekad je teško odoleti kada publika reaguje, pa da se nešto improvizuje, pa da se neki štos doda, prosto te vuče, ali onda znamo i reditelj naš Dare Mihajlović samo pita tajming na kraju, koliko je trajalo. Ako je prešlo minutažu koja je zadata na premijeri, onda smo u problemu. Dakle, brzina i koncentracija. Dobro, kad se završi svetsko prvenstvo, kako ćeš proslaviti? Zavisi ko pobedi. Neću proslaviti, bit će mi dosadno. Sad sam eto uživala u gledanju utakmice, naročito ovom jesenjem vremenu, ali tako, naći ćemo nešto drugo. Ali eto, bit će zanimljivo sigurno ove još 4 utakmice. Želim ti srećan put, ti sutra putuješ, želim ti da ti se ispune želja da Engleska pobedi. Slaviša. Znaš šta, sledeći put kad nju budeš dovela, neću samo tebe povesti kao pojačanje, nego ću povesti nekog ko mnogo više znao fudbal od mene. Recimo da sam znao da je ovo ovako, ja bih zamolio i Savu da ostane ovde na bini, da i on postavi neko pitanje. Leno, hvala ti puno što si bila naš gost, hvala i tebi. Što si mi otkrila Lenu. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama u prethodnih 30-35 minuta. Ostanite uz emisiju Doživi prvenstvo, bit ćemo sa vama sve do nedelje posle finalne utakmice. Bye!
granični sladoled Fudbalskog saveza Srbije. Ladno najbolji. Predstavljamo Samsung OLED TV za 2018. TV koji se prilagođava ambijentu kada je isključen. See nothing else. Gledajte samo ono što volite.